Hello. Dobrodošli u novi Klipčić. Naime, evo stigao u Beograd. Na utovar, ponedeljak je 24.7. Tovarim opet za Grčku. Opet ista tura, ista relacija kao prošle nedelje, s tim što još uvijek ne znam šta mi je povratna tura, to dok stignem na istovar, to će mi biti javljeno. Inače sam u petak stigao, završio carinu u Kruševcu, istovario i bio sam kući negde oko, šta znam, 3 popodne, pola 4. Onda vikend, odmaranje, subota i nedelja. Kod nas bile neke manifestacije u našem mestu, dolazili muzičari tamo vam, uglavnom bilo puna varoš. Ja malo išao šeto, malo cirko pivo. Bio mi je u subotu majstor električar da konstatuje šta se dešava, zašto klima ne radi. Pregledali smo sve, ja sam bio ubeđen da kompresor crko. Međutim, ajde, ko ne zna da mu malo i objasnim što se tiče kompresora. Kompresor ima remenicu i kajš ide preko te remenice i konstantno se vrti. Sad, konkretno ima dve vrste kompresora. Ova vrsta kompresora što ja imam, ima napred neko, ne znam kako bi to objasnio, kako se zove, dobija struju i kad dobije struju, znači kad čekaš da upališ klimu, ono dobije struju i ukoča u remenicu i onda radi kompresor. Kad nema struje, ne dobije struju, ne može da ukopča i ne može da radi. Kao kad auto ušaltaš u brzinu da krene, ako ga ne ušaltaš, ne može da krene. Tako isto i ovo, ako ga ne ušalta, ne može da radi. Međutim, mi krenuli detaljno tamo, ovamo, sve u redu, sve ispravno, svi senzori dobri. I na kraju ovde električar donese neki sličan kompresor kao moj, da ga prikači da vidi hoće li njega da ukovča. Ako njega ukovča, onda ovaj moj kompresor ne radi to ukovčavanje, ta špulna, kako se zove, već ne znam nija. Zaboravio sam taj stručan naziv. Međutim, ni njegov kompresor nije telo da ukovča. I onda ustanovimo da zeza dolazna struja. Međutim, sad, samo ono veliki. Međutim, snimao sam vam u jednom videu da sam menjao senzor dole na boci pritiska, ovaj senzor. I konkretno taj senzor ima 3 pina unutra, znači ide jack sa 3 kabla na njega. Međutim, ovaj senzor daje informaciju koja ide dalje do kompresora, daje informaciju o pritisku u boci, odnosno o freonu. Ako nema dovoljno freona ili ti dovoljno pritiska, onda ne da kompresoru struju i ne može da se upali kompresor. Međutim, ovaj stari što sam zamenio, boca se nalazi ispred prednjeg levog točka, nabilo vode, non stop nabacivao vodu, krš, sneg, jade, i to je unutra kondenzovalo i pukao jedan pin. Međutim, ovaj deo sam našao, našao mi ovaj stari brat Miloš, bio je oko 3000 dinara plus PDV, cirka 27-8 eura. I to sam zamenio. Međutim, jurili smo svim silama da nađem džek koji ide ovde. Ali taj džek bilo nemoguće naći. Nemoguće. I onda sam stari džek stavio. Mislim, vratio. Međutim, sad kad smo krenuli redom da otkrivamo šta je, na kraju smo suzeli tu pretragu do tog džeka, ustanovili smo da taj džek zeza, ovaj džek, vidiš, on je ovde malo napuko i unutra isto nabilo krša jada i on ne funkcioniše i taj džek se nabada, evo vidiš ovako, i vidiš kako on ispada, ne može da stoji nikako. Ne može, a i unutra, vjerojatno je u prekidu, ima problem. Međutim, da bi uklonili sumnju na ovaj džek, morao sam da nabavim drugi. Nemoguće je naći drugi novi džek.
Jedino je to ostala je bila opcija, nisam jurio, ali subota je bila, nemam kad i verovatno i ne rade, da sam kontaktirao Mercedesov servis, direktno ovlašteni servis, pa da sam tražio od njih, pa bi se to čekalo 5-6-10 mjesec dana, dok stigne, razumeš. E onda, rešim ti ja da krenem, idem, ima ovaj, u mom okruženju na dva mjesta gde rasturaju ovakve Mercedese kao moj. I rešim ja kod jedna nađem kvalitetan polovan. Međutim, ovaj, dok sam bilazio te otpade, oni praktikuju da ne seku instalaciju. Znači, neće ti da da ti oseče žice i da ti da ovako neki džek da ti proda, nego prodaje komplet instalaciju od kamiona i sa ovim džekom. I tako da sam ja juri i nađem ti ja na jednom otpadu, jedva sam izmolio, iskuko, isplako. Šalim se, nisam isplako. I kupim ti ja ovaj džek. Donesem kući, električar normalno otišao svojoj kući. Donesem kući, kao što vidite, ima tri kabla. I ja ti povežem ta tri kabla i nabodem taj novi džek u taj novi senzor što stoji. Nabodem. Bap, probam klimu, radi. Ovo govno me zajebavalo svih ovih dana i mjeseci da se ja ne hladim. Evo klima radi, znači jutro sam testirao, dolazi od kuće ovaj, do Beograda, znači radi ekstra. E sad, nije mogao da tačno proveri, taj majstor kaže da bi verovatno ovaj, moralo malo da se dopuni klima još, pošto ispustilo mi je gaz tog dok sam prespajao ono direktno, razumeš, pa nešto frktalo, ispustalo, osjećalo se gaz, ovaj, a ovo kako se zove, nije mogao da dopuni dok se ne upali kompresor, tog momenta je on imao kod sebe, poneo evo za punjenje klime. Međutim, ovaj, posle ja kad sam ovo sve završio, upalio klimu i to, zove ga, on kaže, joj rođeni, ajde, kažem, neki drugi put, ja ne znam gde je levo, ne znam gde je udaram. Tako da je ostalo možda, eto, da se opet malo dopuni klima, inače, možda i ne treba, lepo ladi, šta znam, otko znam. Evo, sad ću vam ostaviti ovaj, malo što sam se zavlačio pod kamion, da ovo, da ovaj senzor, ovaj, vidim unutra da snimim da su dobri pinovi na ovom star, na ovom novom što sam stavio. Otko zna, možda je ga ovaj džek oštetio negde prilikom stavljanja tamo, ovo, možda je zalomilo iglicu i to, pa sam to malo ajde pogledam. I na sve to, ajde ja rekao, ide ja malo pozdrav se opustim kod nas, kao što rekao tu u mom mestu, manifestacija, Mišićevi dani, muzika, to ljudi, ovako, to nekoliko punkteva da je toče pivo. Pa šta ću, morao sam malo idem tu ovaj pivo. Tu sretnem školskog drugara Mirka. Ovom prilikom pozdrav za Mirka. Mirko inače gleda ovaj, sve moje klipove. I... Da. U nedelju sam išao ovaj, do jednog burazera posle. Odmah posle tog klipa sa pivom sledi to ovaj kad sam išao kod burazera.
Aha, pa to ne radi. Uš! A dođe 999, treba ti počne da broji ponovno. Što znači? Ja nemam više para, ja sam 150 dinara. Učite kako? I bra! Bra! Ko je jači? Oba, krize, da. Oči još? Ja sam danas sam rešio malo da vas vodim od mojeg brata. Inače, moj brat je građevinski inženjer i radi upravo na jednom projektu. Jednom dva put sam išao da mu pomognem oko tog projekta, ja kao doktor nauka. Neću da vam pričam o kom projektu se radi. Uglavnom, taj projekat on radi za sebe. A to ćete sada vidjeti, to je nešto fenomenalno. Inače, taj projekat, 99% posla na tom projektu je sam radio. Sam uradio. Ja ne znam da li je 1 ili 2% da je neko pomogao mu ili pomagao, dodavao. Uglavnom, na početku projekta pomagalo je nas bilo desetak i dalje sve sam radio. Vidjet ćete. Ali što su dobra srca je. Ali ljuljaška, može sedne. Naša cijela familija. E, samo sto je ovaj, vrate, vrhunski. Majke mi. Jebo ti, ovo si napravi ljuljašku. E, a mora doći kod mene i što sam ja napravi ljuljašku. Jeli, ovo je za piće. Šank. Nemoj si imaš kiju kuću. Neću. Ljuljaška. Kao što vidio ste, bilo dobro. Malo se više popilo, malo sam boksao, takmičio se drugar jedan i ja. Ja normalno dobio obrnu igricu. Ono može do 999 i ako pređe 999, pošto nema četvorocifreni broj, onda ovaj, ne može stane ono 1000, nego krene opet 990, pa u 990 da broji. Tako da sam ovaj, udario jednom 1002, pa 998, pa 1007. Znači, obrno jedicu. A ono mi je zanimljivo, srčeo Bože. Ja kao gori sam od deteta, bajem, kad stanem kod one kruške, gori sam od deteta. Ko Burazera vidjeli ste ovaj, nešto fenomenalno pravi projekat i on kaže tek na pola. Molio me kad nemoj da snimaš, znaš. Otko znam valjda da ne vide ljudi ovaj gdje šta stoji pa dođu da ga pljačkaju, ne znam zašto.
možda si, možda i ne voli da se eksponira, nemam pojma. Uglavnom, morao sam jedan delić da vam snimim, koliko je to prelepo i koliko je tu uloženo truda, rada i para. Znači, ono je nešto fenomenalno, nešto fenomenalno. A dole, ja sam mu pomagao kad smo izlivali coklo dole. Znači, ljudi moji, on je to uradio da komotno, mislim, tu čvrstinu i tu veličinu betona, armature, on je samo dao 8000 eura to za armaturu. Znači, toliko je to urađeno da može komotno na ono coklo da digne zgradu od 15 spratova. Toliko je jako. Ali on je hteo, kaže, neću to da pravim da to traje 20 godina, 30 godina. Ja ću to da napravim da traje 300 godina, kaže. Minimum. Ipak kod nas je ovaj trusno područje i ono gde je on pravio je baš, da kažem, trusno mesto i zato je udario tu opasne armature, opasna cokla, gvožđa, znači. Dobro, ja sam rekao jednom prilikom, malo i pretero, moglo je ono mnogo manje. Ali oni stubovi, znači, koliki su, gore grede, znači, nisam vam sve snimio, znači. Sačuvaj Bož koliko je to otišao drveta i materijala. No! Nisam vam rekao koliko je sati, 7 sati tačno ujutro. Meni je nalog za utoru 7 ujutru, još uvek nikome ne zove. Ali dobro, važno je da sam se ja prijavio, sad valjda neću biti ovaj sreće kao prošli put, da nije roba spremna pa da me ostave za sutradan. Javit ću vam šta kako dalje. Ljudi, 8 sati jutri, ja završio utovar. Isa, brat me zvao, kaže, aj rampa 28, ja ape, završio. Sad čekam da dođu ovaj, da me ovi sa carine plombiraju, da stave plombu i onda da izađem van fabrike, da se parkiram i da čekam carinu. Ali da plombiraju, da izađem napolje i da čekam ovaj, oko pola deseti doručak ovdje u kantini. Za 450 dinđili najdeš se domaćinski. Ili ti u prevodu 3,5 evra možda. 4 evra. Da jedem utinče valjda. Ja se nadam da ću do 12 dobiti papire. Oznojio sam se. Sad sam upalio ovaj klimu malo da naboka da razladi kabinu malo da se sinhronizujem sa temperaturom. Lako mi je se sakurčiti kad mi radi klima. A i zaslužio sam valjda majku njegovu da konačno proradi. Ajde. Tu se čeka. Kaže Isa, brat došao, kaže, e, druže, imaš više sreće, kaže, nego prošli put. Roba je spremna. Ajde, ja rekao. Znaš, otkad nisam tovario ovde, u 8 ujutru. Sad čuvaj Bož. E pa da se pohvalim, dobio sam Red Bull, daje ti krila. Krenuo ja ovaj polako pešicerko da vidim, pošto su me plombirali, izašao sam napolje, parkirao se i krenuo da vidim da nisu slučajno letovi papiri. I gledaj sad, stigao sam dovde, otprilike dovde, evo više.
Ovdje. A evo vamo skroz mi je kamion. Sad ću dokrenem na prednju kameru. Vidiš gdje sad stojim. A gdje je kamion? Evo ga vamo. I ja ti slučajno, kako sam išao, ne znam zašto sam se okrenuo i pogledao. I vidim odavde ovaj pogled. I ovako pored bandere, i šta stade ovaj kamion. Odavde pogledam, stoji beli auto pored kamiona i čovjek se okačio na kvaku i lupa na vrata. I ja ti počnem da zviždim odavde, dižem ruku da me vidi, da ne razumeš, otko znam, neko me traži. Ne očekujem da me niko traži trenutno. Pošto redko ko zna da sam ovdje, sem brata Miloša. I ovaj, ja krenem da se vraćam prema kamionu. I čovjek krete kolima u susret meni i okrenu se kroz pumpu i ode. I ja dođem do kamiona, kaj možda staviti pre kamiona, pogledam, pa jok, nema da. Ja drugi put krenem da se vraćam vamo dok sam sad stigao. Kad taj ovaj sa belim autom, Ljubljana table, slovenske table, staje ovdje i desi boki roki, pozdravlja me čovjek, poklanja mi je Red Bull. Joj, znaš kako mi je ovo sad prija po ovoj vrućini. Inače, kolega je ovaj vozač, vozi, kaže, švajcarska, engleska, po engleskoj. Ovdje je Beograđan iz Galenike, tako da pozdrav za kolegu i kolega, hvala ti puno na Red Bullu. Vidimo se nekad ponovo na nekom piću, pošto sad si bio u žurbi, tako da hvala ti još jednom. Jedan sat novih papire. Idemo polako sad, vatra prema granici. Joj, pustio sam klimu, znaš kako lepo laje. A idi, man, čovječ. A napolju 35 stepeni. Trenutno. Opet standardna priča kao prošli put. Pančevo, Kovin, Smederevo, Smederevo, autoput, izlazim. Pančevo stanem da dotočim goriva. I onda, posle polako, posle vidjet ću gdje ću tamo oko Niša napraviti malu kratku pauzu. I u zadnji moment, kao uvek, dođe do promjene plana. Taman da krenem, zove me Srbos Glados, Neša. E, kaže, gdje si, rekao, upravo kreću. Joj, kaže, brate, nešto loše ponude imaju tura. Valjalo bi da se nađemo, da ti dam pare da poreseš. Ako ne bude ništa pametno, da se vrati iz Grčke, da vratim opet kamen za nas, da platim jedan deo robe u kešu. Pa kako ćemo? Pa kaže, ajde dođem za Beograd. Ja dođem za Beograd, treba čekam 2 sata u Beogradu. Ajde, rekao, sad ću ja Ibarskom magistralom da udarim vamo prema Čačku, pa možda mi je sporije jedno pola sata, 40 minuta, nego da sam išao vamo Pančevo, Smederevo i autoputom. Opet izlazim na autoputu dole u Pojata, posle Kruševca, Bože moj. Tako da sam sad na Ibarskoj magistrali, idem da se nađem sa Srbosom, Vladosom. Eto me, trenutno Stepojevac. Tako da, nije loša priča. Bolje za svaki slučaj da imam rezervu, nego da ostanem kao pojedine kolege što idu, što rade samo prevoz. Pa sad u ovom periodu su slabe ture, pa čekaju po 2, 3, 5 dana, čekaju povratne ture. Ovako imam odmah rezervu, ako se ne nađe ništa pametno, natovarim za nas i doviđento. Stepojevac grad. Bez grada u Korcu. Srbos Glados, uvek mora početi sa Srbos Glados me čeka ovdje na našem placu, u Lazarevcu. Svratim, uzem te novce, ispijemo kafenzi i da se
se polako posle sjurim do Grčke, do Rčke. Evo inače, ovo je Očage, tu je jezero, tu je Dis, ovde je moto klub La Moto. Sad je bilo neke fešte za vikend okupljanja tu. Konkretno ne znam, ja mislim, kako rekoš, ne znam koji bend je dolazi, ko je svirao, možda je bilo Ludnica. Da prodajemo kamere. Uzek, neki se kolega javlja, uzek pare. Money, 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 just money. Boga mi velika svota novca. Gledaj. Ja, baš. Kako ja nemam nikada ovoliko para. Ko da radim, ja nikada ovoliko para nemam. Da upišem šta sam uzeo. Današnji datum. 24.7. 23. plus... nastaviti dalje. Da se u ime Boga krene. Popijemo nešto, kada pijem čoče i nemaš nekada, gde je Grčka, treba stići, bože. Bože, bože. Ljudi, klima hladi, duva hladno, ali kao da mi nije to, kao da još malo fali hladnoća. Kao da treba malo još da se dopuni. Ili je... moja kabina preterano velika, pa je treba vremena da se rasladi. Nešto jest. Ono može normalno da se diše, ali nije to da je rasladilo da me hvata jeza. A prešao sam nekih 70 km. I na minimumu je i sve. Ali dobro, neću se žaliti. Dobro je i ovo. I šta da vam kažem, ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipića, klipčića. Mi se vidimo u nastavku, u nekom narednom, novom klipiću, klipčiću. Do tad, ostanite mi dobri, vedri, nasmejani. Naravno, lajkujte, šerujte, udarite subscribe. Pozdrav!